Aktuelna učesnica Miljana Kulić je progovorila o sudskom sporu koje je protiv nje pokrenuo Marko Đedović nakon incidenta koji se dogodio u trećoj sezoni reality show programa Zadruga. Đedović je podsjećanja radi tužio Kulićevu zbog fizičkog napada u kojem ga je bubicom udarila u glavu, uzrokujući mu teške povrede koje su zahtevali hitnu medicinsku pomoć, a zatim i ušivanje. Miljana je otkrila detalje tokom suđenja bacajući svetlo na ovaj kontroverzni događaj. Đedović je navodno izjavio da nikada neće dozvoliti da Miljana ide u bolnicu zatvorenog tipa te da je čak pokušao da je smesti u zatvorsku ludnicu. On je prema Miljaninim rečima bio uporan u svojoj želji da je zatvori čak i pred sudom. Đedović je stalno govorio, nikada neću dozvoliti da ti ideš u bolnicu zatvorenog tipa, povući ću tužbu, Marija želi da te smesti u zatvorsku ludnicu. Međutim, bili smo na sudu matora, Đedović i ja, i on je rekao da ne pristaje na odluku suda. Sud je odredio lečenje na slobodi jednom mesečno. On je tražio da mene, samohranu majku, zatvore u zatvorsku ludnicu. Hteo je jednu majku da zatvori, da nikada ne mogu više da uđem u reality da zaradim za svog sina. Haos je bio u sudnici, pričala je Miljana tokom intervjua sa Tanasijevićem. Tokom sinoćnje žurke, Miljana je odlučila da priđe Đedoviću i objasni mu svoja afektivna stanja, a kako je žela da demonstrira, u jednom slučaju ga je zakačala zbog čega je on krenuo da vrišti. Ja nemam nikakvu dijagnozu, imam šizoaktivni poremećaj, pa kada mi neko vređa majku, psuje me, provocira, krenem da se branim, rekla je Miljana, pa počela da demonstrira. Međutim, Đedović je vrisno, rekao je, beži bre, šta sam ti ja uradio, i pobegao je od Miljane.